kolege. Još koji trenutak. Ha, mislio si. Viš, da je počela bitka na Kosovu. E, kasno, Zuhra na Kosovo stiže. Da. Meni je najteže pričati o... O čemu? O nacionalu ponedjeljkom. Zato jer šta, sutra izlazi novo, friško, taze, toplo izdanje, dinstano, fino, na Luku. Da, ali zaboravlja se jedna stvar, a to je da mi imamo i, osim radija, nas koji tako smo je na radio, imamo i web izdanje. Ozbiljno. Odnosno, imamo i ovoga portal web, internetski. Kaj je to portal? To je kad klikneš tu, imaš kompjuter ili mobitel i onda upišeš nacional.hr i izbaciti onda to stranicu i onda tu možeš nasvršta. www, tako je. A to smo rekli da su u Zagorju izmislili taj www, jer on svega, kaj bo v, kaj je v? A to ti Međimurci više v. A oni više v. Oni, ma ima i Zagorju, ali Međimurci zapravo oni v. Kam ideš veka nebo v. Da. No. A čuo sam ja nekad i u Zagorju, kad ti pukne guma, a kaj bimo ve? Da, ve to ti znači zdaj. Aha, ali sad je kraće. Dobro. Ve. Odi dakle sim ve. Odi sim sad, recimo, da, ali to se ne obiš, viš, odi sim ve. Znači, to bi bilo odi sim sad, ali nije potpuno. Znači, odi sim ve, ali to je ono, to je ono odmah. Kad si već nekog vraga, onda odi sad i sim. Znaš, ima prilike, onak, teško je to sad objasniti. Znaš, to je osjećajna nekakva, onak, moraš imati osjećaj za to kad treba upotrijebiti ve. Pa je, ali ja nikad nisam služil, otkud to doleti? Taj, znači, ko je sad taj prvi, ko je umjesto odmah i ovo rekao ve. I onda su svi sad počeli govoriti ve. Znaš, otkud doleti taj? Nije umjesto odmah niko rekao ve. Pa ne odmah, nego ovo si rekao, kad si već uz put pa dolaziš negdje, onda svrati i k meni. Tak je a to da, ali znaš, ne bukvalno tak. Teško sad, mi se to objavlja. Ne bukvalno, ali ima tih natruha toga. Oj, odi sim ve. Znači, ti veliš neke. A koja je razlika između odi sim i odi sim ve? Odi sim je isto dobro, šta? Da, odi da, sim. Da. Ali ovo V, jer ti nekaj govoriš i sad ne kužim te dobro ili ti hoću nekaj pokazati i onda ti velim oj sim V, kad si već to rekel, znaš, ili kad već to hoćeš znati, ili kad već, onda odi V sim. Aha. A samo odi sim je bukvalno odi sim, kužiš, ono, bez razloga. A V ti dodaje neki razlog da bi došao. Ali čekaj, ja sad recimo uzmem kompjuter i čitam ovo. Gle, našao sam stranicu www. Znači, i sad ti to juriš i veliš, kaj je? Da, to znači da si gli zdaj našu stranicu. Ne, ali razumiješ, ja kažem www, ja u stvari samo čitam stranicu. A znaš kaj znači gli? A kaj ti shvatiš onda? Ja čitam www. A znaš onda kaj znači gli? Gli? Gli, da. Ne. Gli zdaj. Upravo sad. A jel ima gli ve? Nije uobičajeno gli ve. Pa moglo bi biti, ali nije ono uobičajeno, ne? Pa dobro, da, nije to baš tak jednostavno kako ljudi misle. Ali ja znam da je, ne znam, ova jedna... Ora, i ti gli ve nije problem, ne. Gli ve, gli zdaj. Ali ima neke kaj neku, recimo, pazi gli buš tuj opal naku. Pazi da ne buš opal naku. Naklu. Naku, naku. Naklu. Tad možda se malo pregutao na L, ali naklu. Naklu kam? Znači kaj naklu? Na pot. Evo, dolje. Sad, pa kad nije lakše reći na pod. Pazi, pa opal buš na pod. Ili dole buš opal. Ne, baš buš opal naku. Naklju. Ili naklu. Pa da, glej. Ma to ne, je L ne između L i lje, u stvari se izgovara. Ali mislim, nema potrebe to objašnjavati. To je tak. Pa to ste se sve naizmišljali, sam da nije jednostavno. Ne, nismo se mi naizmišljali. Jeste, jeste. Ti moraš znati sljedeće. Da je prije, znači mi kao Zagorci ili taj kajkavski dio,
je bil ovoga, ograđen od štokavštine stoljetnom granicom. Fizičkom? Fizičkom, da. Kako ste vi to ogradili? Pa tako kad smo mi bili... Ste metali električnu ogradu? Ne. Turci su tu bili faktor. Kužiš. I onda smo mi bili odvojeni. Tako da, da protok tih jezičnih, jezičan protok nije postojao u ovom dijelu. Aha. Razmiš. Viš kak sam te pametno navukao da kažeš nekoliko povijesnih činjenica, a u okviru emisije koja je uopće bila na to namijenjena. Mi smo trebali govoriti o nacionalu, a sad smo rekli nekoliko je, zanimljivih činjenica. Naime, problem je onda nama postao. Ne. Recimo, vama štokavcima nije problem jer ste zadržali taj štokavski, ali nama je postao problem kajkavcima jer ste se mi morali sad prilagođavati na štokavski. Da kao ali ja kajkavski sad osjećam, se svigde drugde govori. Ja osjećam da bi ti ponovno ogradio kajkavski od štokavskog. Ne, ja bi samo htjel da se valorizira na pravi način. Jer sad zapravo ja govorim jezikom koji mi nije prirodan. Ja sam kajkavec po ovoga materinju, jezik mi je kajkavski, a ne štokavski. Ali ga ima se natruha, znači ne mre se znači kula. Znači ja govorim još jedan strani jezik sad, kužiš. Pa dobro, ali ja mogu odmah reći, pa ti si normalno Zagorec. Ili, evo, sad govoriš razmiš. A meni se ne prizna trebao bi da ja govorit, govorim strani razumiješ. Jezik. No, znam, ali... Odaš se. Ali to ti je, recimo, kad piše koje strane jezike govorite. Razmiš. I sad tam piše, kaj ja znam, moraš navesti njemački, engleski, francuski, italijanski. A zakaj ja ne bi navest štokavski? Pa ja govorim relativno štokavski, kad bi štel ovoga, a to mi se ne prizna kao strani jezik. Da. Razmiš to. Dobro, to imaš pravo. To je za tebe, ma mislim. No. Velika je to razlika, nije mala razlika. Je. Znači, to je strani jezik neke vrste. Ali ti si na 50%. Razmeš? I onda ja gledam televiziju i nemam prijevod. Ma da, sad kao ne razumiješ. Gledam dnevnik i dnevnik mi je na štokavskom, a nemam prijevod na kajkavski. Pa dobro. Pa ni ne treba. Evo, viš kak si mi navukao, sad skoro rekao, bilo bi dobro imat prijevod. Ne treba prijevod. Pa dobro, razmemo se mi, kaj sad? Da. Ja, jedina je sad šansa da vidiš. I sad dolazimo do ovog. Kad bi postojao prijevod, na primjer, na hrvatskoj televiziji, kad bi postojao prijevod sa štokavskog na kajkavski, da mi kajkavci to možemo normalno pratiti, onda bi bilo, imamo štokavski, kajkavski, pa možda i čakavski ovoga. Ali, pošto ne postoji, onda tu postoji borba utjecaja. Jer znači nismo se odvojili po jezicima da svako se poštiva svaki jezik, onda se moramo boriti utjecajima. Tak da je moja borba utjecajem da s čim više kajkavštine ovoga uvalim u standardni jezik. S čim? Da, pa dobro, to sad postalo popularno, ali š je ovoga često prisutno kao ovoga dva glasa jedno do drugog. Joj, glava me zabola. Znači, ja sam mislim da bi ovo... Recimo, konjšćina. Mesto se zove. Konjšćina, pa ne? Da, pa nisi to zmislili let, tri. Razmiš. To od grofova konjskih. Ne? Od grofova konjskih je još ovoga konjšćina datira. A konjšćinska ulica? Od konjšćine. E, glava me zabola. Ja sam mislim da bi ovo ugodno neke... Mom pričali o nacionalu i on je otišao od... Do 1917. Ma ne, prije. Puno prije. Ali je fora u tome da recimo sad je prilika kad s obzirom da čekamo novi broj nacionala, kako si sam rekao. Raje uz Radio Nacional. Ovoga, kako si sam rekao, čekamo novi broj nacionala, pa prilika pa malo, do jutra. Da malo pospikamo i o nekim stvarima koje inače nemamo priliku i vremena, ne? Da. A ja mislim, ja volim inače sve naše varijante jezika, ali volim i to da mi međusobno ovoga onda uvažavamo, ne znam, jedni druge i to je to. Ja nikad ne bi recimo, meni bi katastrofa bila kad bi Dalmaci govorili kajkavski. Da pače, ja baš volim da Dalmatinci govore svoju varijantu. E sad, viš, tu isto sam malo kratak sa znanjem. Da li govore štokavski, Dalmatinci ili čakavski? E, to isto ovisi u kojem dijelu. E, vidiš. A e. A bogat. A e. I to bi volio znati, evo. Baš bih htio znati. Govore praktičnije.
Znači, tamo možeš vrlo kratko. Kuće šahaje, a si došao, a ne viš, čuš, ljuš, gnaku, abuš, doješ, rozmeš, uveva. Ne, ko bi to sve pohvatao? Ništa, ti, ja te podržavam u tvojoj borbi, ti svoju borbu nastavi, ali brate moj bez mene. Dosta, brate. Pa dobro, pa naravno, ne. Pa mislim, sutra kupite Nacional. Misli uvaljivati u borbu. Je, ti si me navuko, sad si ja razmišljam cijelo vreme o toj ogradi. I ovo, kak bi trebalo, i prevod mi uvali. Znači, Tom Cruise na kajkavskom govori. Ili ono, kad je bilo Vine tu, sigurno si gledao. Ne, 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 prijevod. Ne velim sinhronizaciju. Neko prijevod. Pa dobro, prijevod mi još gore. Dok to pročitam, ode Tom Cruise. Već je poginuo, a meni dole piše, a obuš poginu. Pa dobro, tebi, meni ne bi, ali trebalo se naučiti čitati. Znači, kad ne, ljudi, znaš, i sad, i to je više još jedna stvar. Odmah za zajebanci vleče. Znači, kajkavski odmah vleče na zafrikanciju nekakvu. Znači, pa kak ne bi, gledaj tu riječ vleče, kak je to lijepa riječ. Ali meni to isto odmah vuče na zajebanci. Pa to je bez, mislim, znaš, jer nije to samo kod nas zafrikancija. Jer kod nas je i ozbiljne stvari se govore na kajkavski, kužiš, i tužne stvari, i znači, kompletan život se odvija na kajkavskom, ne samo ovaj, ne znam, fore nekakve i zafrkancije. Pa i politički govori se govore na... Pa je, mislim, ne, baš jer hoće političar ispasti pametni, pa znaš, pa onda fora ako ne govoriš kajkavski, onda si pametniji nego ako govoriš, kad je totalno glupo, ali tak je. Ne, takav je imidž, ono. Još od prije, još, znam, je Zagreb bio problem. U Zagrebu je bio problem. Ne? Da si došao, ja kad sam došao u Zagreb, govoru kajkavski, onda su mi gledali, imam škornje na sebi, znaš. Da to ide jedno s drugim. Škornje v dreku i blatu i kajkavski. To je išlo jedno s drugim. A dobro, to su već malo intelektualno su spregnuti ljudi. Kad to samo tak povezuju. Znaš, sad se malo Zagreb rehabilitirao, znaš, jer ovoga, kak su došli ljudi iz drugih krajeva, onda kak bi ovi potencirali starozagrebačanici, ne, purgeri, da su Zagrebčanci, onda su skužili da zagrebački zapravo autohtono govori u kajkavski. Da. I onda sad, kak su zanemarivali dosta dugo kajkavski, onda mi Zagorje smo bili rasadnik od kut opet potegnuti tu notu kajkavsku, kužiš. Ovo smo postali popularni. U stvari je 90-te. Samo... To je već kajkavski s nešto germanizama, pa onda kad se karta bela... A to je sad pitanje, znaš. Kaj, kad ukartaš belu, onda veliš, a ti si pik zibner za mene. Da, ali to su Švabi iz kajkavskog potegnuli. Ja, jadni Njemci. Ich brauche hier Verstärkung. Zu mir! Kommt ran und helft mir! Ja, sam iskušao da Švabi imaju puno kajkavizama. Da. Pogotovo Bavarci ovi dole. Je? Jer oni su blizu, oni... To se sve zmešalo, ta globalizacija, više niko ne zna ko pije, ko plaća. Ja odo, opet ćeš me navući, sad ćemo doći gore do Šveđanja, da oni isto u stvari kajkavski govore. Gle, meni je sve jedno, pazi, ja produžujem dalje, ti već tučeš šestu, sedmu minutu preko vremenog. Puta jedan ojro.